И позвали люди, дошли мои привида. Так, а само звучит и наше управление. Ovaj, извините, смог моје сестре reći ću i sada se pomakne. Pomakni se. I sada, kao što vidite, igramo Minecraft. Ako hoćete, razumijem to više, sada mi napišite u komentarima. Naravno, lajkujte ovaj video. Ako bi mogli, da se subscribeujte, da se subscribeujete. I to bi bilo dobro za mene, ali sada počinjemo video. I, ovaj, izvinite. Ima, izvinite, sad će moja sestra priča sa vam, izvinite što sam ja to uradila. Ćao. Kada je Sofija? Zdravim se, Jočić. Ako se hoćete lajku, te nam video. Lajkujte sve naše subscribe i pošaljite nam zdravke koje nam to ne. Lajkuje video i... Subscribeujte naš video i... Evo nas, došli smo. I sada, like i subscribe. Ako možete, možete i da se unsubscribeujete, možete da ne bacite like, ali nema veze, sve mi to pišite u komentarima šta hoćete. A sada, da ne dogovaramo, prelazimo na igru, zato što imamo još samo 10 sati. Evo, samo da uđemo u igru. I naravno, ako vam se sviđa ova igrica, ja mogu vam kažem gde da kupite, dakle, sve će da bude okej. Dakle, ovaj video ne znam koliko će da traje, ali ja vidim da će da traje najviše 21 minut, dakle, eto tako neke traje 21 minut. Ovo je da vam kažem part 1, dakle, prva epizoda, imaće tu još više epizoda. Ali za sada, ajmo počnemo. O, evo ga drvo. Okej. Naravno, ko hoće da vidi moje lice, evo. A ako hoćete da vidite na svetlu, evo. O, nisam malo da vam. Okej. Izvinite što niste vidjeli to, ali niste imali ništa da vidite. Ja i Sofija smo kopali drvo. Ovo, tako mi se zove sestra, sestra Sofija. Ako vi imate sestru Sofiju, isto napišite u komentarima. Nama, ne znam. Mislim, naučite se. Ups, naučite. Vuka! Dakle, sponsor ovog videa, ja mislim će kažem da sponsor bude Minecraft, iskreno. Igrica Minecraft, ne, evo, ovo je sponsor. Dakle, knjiga. Pošto smo u Americi. Vi možda ne možete da nađete ovu knjigu na engleskom, ali možete valjda na srpskom, nemam pojma. Svijeno možete da idete na Google search, dakle ova igrica se zove The Unofficial Guide to Minecraft Survival. Dakle, tako se zove, ima ovu sliku. Dakle, to je početka Minecrafta i svega toga. I sada bacamo se na video. Okej. Ne. O, vidi drvce, vidi drvce. Ko hoće da mi šanje se? Ja imam jabuku. Ne, ona ima jabuku. Dođi ovdje Sofija, ako hoće da preživimo noć. U, da ti kažem, vidio si njegu ovdje. Ba, ovdje nekde je bilo. Pa evo je ovdje. Gdje? Ovdje. Udaj, izvini. Luka! Izvini, tako ćemo u mom prvom vizor imati udaranje, ali nemojte mi zamarite. Nisam htio da sam udaranje. E, ne znam kod neke planine. Planine, okej. U, još ovaca. Što više hrana, to bolje. O, opa. Ja ću još više odrvaća. Ne! A, nema veze, bit će toga, bit će umiranje.
svačega, ali ovaj prvi epizod i sve, no nije hardcore mod, pa eto. Dakle, molim vas, uživajte u ovoj epizodi. Ako vam nešto smeta, na primjer, sa koje udaljine gledate, mogu da pitam roditelje da mi kupe nešto. Če mene da uplate. Ali, da mi kupe nešto, sa čime ću mogu da sa čime ću moći da držim na ovom izvijesu. I sada se opet. Uuu, pas. Ulećem u kameru, samo mi kažete. Ok, nema veze. Ajmo sada pretvorimo ova drva u palete. Idemo. Nema veze. Ako hoćete, možete mi gledati što je promenio. Da ne budem ovaj lik, ova crnčoga izvijete. Da kažem, crnčoga izvijete. Pa ko će ga znati da li je to devojčica ili dečak, zato što ima istu boju kože i plus. Ne zna se te im je kose, zato što. Ja samo kopam, nemoj, molim te. To si desi kad vam neko uleti. Nemoj! A, iskopaj nas. Ne, pusti me! Au! A ja nemam tri srca. Uvijek si ti. Au. Nemoj, izvoli kopaj. Au! Ne, izvini, ne! Ja imam dva srca. Izvini, ja imam dva srca. Ne, moja jabuka! Imao sam dva srca, što sam mogu da radim? Vratim moj stvar. Dobro, vratit ću. Okej, vratit ću ti. Vratit mi još hranu tvoju. Da. I tvoju zubu. Pa čak mi ja imam zubu. Kao sam u pećinu i slomio se. Eto, pa sam u pećinu i slomio se, sve znam. Naravno, vi ste vidjeli. Idem i ja. Ajde, da. Evo ti hran. Šta još? Evo ti ga. Eto što se zoveš. I naravno, ako hoćete da igramo Minecraft na PlayStationu, predložite nam. Sve vam je u komentarima, pa nas vidite. Ne! Za čime ćeš da kopaš metal? O da, izvini su prve, tako? Ajde, ajde. Vi to oni dalje snimate, Luka? Da. Vidiš? Evo na... Ako hoćete, mogu malo da pomerim kameru sljedećeg videa. Ako hoćete, možemo i danas izbacimo video. Dakle, izbacit ću video na YouTube i pogledat ću moj kanal. Vidite što smo dalje. I naravno mi se bi trebali negdje se sakrijamo zato što pada noć. I mi bukvalno nemamo ni hrana.
Na dva srca sam, pusti, ja mislim da jedno. Dobro, nemoj da se buriš kad se mene jedimo, inače... Ubići se zbati. Uuu, vidi pećina. Pećina, ti vidi, što pećina je od gora? Aj, kako ovo nije pećina. Ovo ćemo kamen. Kamen na pećinu. Luka, čekaj me, bre. Da ću umreći. O, ne. O, da. Brava. Pa neka. Znam da je bolje u ovoj brzi udarati životinu sa mačevima, ali mi smo napravili mač, zato što... I to nema nikakvih grančica. I treba ćemo da se ukopamo. Ja imam 10 srca. Treba ćemo prvo što ukopamo. Ajde, sad ćemo ulozi. Ulozi. Ne, pomeni. Luka, zatvorimo na tamo. Pomeniš se! Pomeni se! Pa pomeni se! Ajde, sada uđi. Uđi! Uđi ovdje, sada da ne zatvorim. Uđi ovdje, uđi ovdje! Uđi! Ljudi, nekako smo preživali. Kako napravim bakice kada nijemo ni peće? Polako. Ali imaš kamen? Ne. Otim kamen. Naravno, kod dva se ništa neće uđeti. Imaš 9 kamena, a 2 vrste. Oj, dvije žene. Nisam izbav već u... Dakle, ajmo jer da napravimo jednu veliku pećicu. I jel. Tamo, tamo ti je! Po česta, po česta! Neko da ne vidim ne bih sada. Nema veze. Ok, mu stavimo. Nema, hrana se peče. Zato što ja sam... Nije veze. Kako će... Pišite mi u komentarima koliko... Trebamo... Naravno, pišite mi u komentarima ako hoćete, samo ja da snimam ove vide ili ću ja sa sestrom, dakle. Pišite me, ovaj, pišite mi. I bit ćemo pravi youtuberi. Ako znate, ja sam već postao youtuber 2023, ali mama mi nije dala da snimam video, dakle. Moje bakice. Sad ću da gledeš papirice. Ok, ovdje. Imamo jedan mali prostor. Mali, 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 mali prostor. A evo se res kako ovdje ješ malo veći prostor. Eta. Ovdje će da bude... Ups! Pomeriš se da ću. Pomeni se. Najdje mi je papirnik. Daj te još. Ja sam sad Ako nađemo tamo neku pesminu... Ok, ajmo. Evo sad ću da mi pokažem. Aaaa, udarimo se!
PlayStation. Evo. Našli smo ukalj. Da, ja mi o, jeste, našli smo ukalj. Čekaj ste... A, ne mogu da okrenim sliku. Okej, okay, imamo ponovno. Tako, evo ga. Okej, okay, možeš papam ukalj. Ups. Ups. Gdje sam ja zapeo? O. Udaš. Kada imaš kotim srca. Bolje se pomoći. Ne, ne udariš nam. Kažem te da se bolje pomoviš. A ne da te udari. Ajde, popri se. I mislim da ćemo... Zato što ljudi, razmišljao sam da završim ovaj video u 19. minutu. Dakle... U sljedećoj epizodi nastavljamo novi video. Za ne sopio. Dakle, moja sestra je rekla da. Onda kako i ona kaže. A moja sestra zna sve najbolje. Piješ, malo kopamo. Evo, ovo su... Šta imaš, Sofija? Evo još minut i pol. Nadam se. Evo, minut i pol. Sofija, koncentriš se. Okej, okay, ajmo pravamo ipak. Zato šta? Koliko sam se puta ja predomislio. Ali dobro. Idemo da... Idemo kopamo dok još ne nađemo. Uuu, čujem za... Oj, dok još ne nađem ugalj. Čujem, gdje smo to mi? O, evo nas u pećini. Gdje u pećini? Evo nas u pećini. Kako ti drug došao u pećini? Nemam, nema blagi. Nemam blagi vas. Tu. O, ne. O, ne, udari ga, udari ga, udari ga, Sofija, udari ga. Ne, uzijem iz skeleta. Počkaj, gdje si ti, Sofija? Ano? No. A, evo, vidim te. Čekaj, ne uzimam još stvari. Trebamo da ubijemo skeleta. Ne budu mi udjela. I dakle, ja ću skoro prošli. Ovaj... Tu, tu, tu! Ne, tu! Ne, spavi dole! Okej. Ali sada. Sekira, sekira, idemo. A vi imate, a vi razmišljate o tome da li hoćete se subscribe-ati ili ne.
Dakle, što da ne? Mislim, to sam ja na vašem mjestu, ja bih se subscribe-ala. Naravno, zato što je to moj kanal, ja. Našli smo Iron, ljudi, kada iskopamo ovaj Iron, kraj videa je. Oj, već je skoro. Okej, ljudi. Kupa, kako se sam da ista kamen tu? Ja, Sofija, ulazimo u našu kuću. Ispeći ćemo hrane i vidjet ću koliko ćemo pregleda mi da dobijemo od ovoga, da to stvarno ne znam, ali mi ćemo da imamo. Imaš li ruka do sad koji taj pregled? Evo se me moja pita koliko pregleda imam. Dakle, ja nemam pojma, ja sam sebi lajkovo vidite. I sada ljudi, to je to sa videom. I vidimo se u sljedećem videu. Sofija, hoćeš ti nešto da im kažeš? Sad će moja sestra nešto vam kaže, ajde. Ćao.